kada Bayer organizuje skup sa proizvođačima šećerne repe koji u najvećoj meri koriste usluge ove kompanije, onda to izgleda ovako puna sala u kojoj se traži stolica više. Pogotovo što se na ovakvim skupovima može čuti mnogo toga novog. One priče koja označava u pravom smislu reči primjenu najsavremenije tehnologije u zaštiti slatkog korena. Iako je počeo da se primenjuje od pre neku godinu, o Betanalu Max Pro nikad dosta reči, jer on je, barem se takav utisak stekao iz razgovora sa proizvođačima šećene repe, preparat broj 1 u zaštiti. U prevodu to znači da ozbiljna proizvodnja šećerne repe ne može da se zamisli bez betanala Max Pro preparata o kojem domaćini iz Bajera kažu. Pa ako govorimo o našim ciljevima, ja bih rekao da su to pre svega zajednički ciljevi. Cilj i naš i naših partnera, odnosno naših korisnika i proizvođača je da ostvarimo što je moguće bolje prinose i sa aspekta kvantiteta, odnosno količina, ali i sa aspekta kvaliteta. Mi smo danas upravo zbog toga i govorili i o suzbijenju crkospore, odnosno pegavosti lista repe koja je zadala velike probleme ove godine našim proizvođačima i rekli neke pristupe nove kako bismo mogli da rešimo taj problem u buduće, ukoliko nas ponovo zadesi ovako teška godina, pre svega zbog vremenskih uslova. I naravno, drugi deo priče na kome je bio dati veliki fokus bio je na novoj Betanal Max Pro tehnologiji koja je ovo sad već zaživela. Gde smo jasno stvari prikazali na konkretnim primjerima iz proizvodnje koliko je važno primjenjivati ovakve tehnologije koje pre svega donose uštedu. Jedan deo naše priče bio je vezan za generalnu situaciju, pre svega u Evropskoj uniji, ali i u svetu, gde je naš kolega iz centrale, kolega Horst Merkenbach, dao jednu jedno predviđanje šta će se dešavati na tržištu šećera, odnosno su repe i obrni okreni, vrti se sve oko cene, ali boga mi vrti se mnogo toga i oko smanjenja troškova proizvodnja. Odnosno, ukoliko proizvodjači šećera repe žele da igraju tu utakmicu zajedno sa šećeranama, a i sa svim ostalim učesnicima u proizvodnju šećera, bit će više nego neophodno da se primenjuju one tehnologije koje smanjuju troškove proizvodnje na taj način obezbeđuju neku profitabilnost. I upravo je to bio glavni akcent naše danas prezentaciji o Betanal Max Pro tehnologiji. U kojoj meri možete doprineti tome? Na vašim slajdovima se dosta toga moglo videti i godine je reper, čini mi se, kada je ukitan ta upravo zaštita i ušteda u proizvodnju. Jeste, mi smo ovde prikazali, odnosno upoređivali smo standardnu tehnologiju koja se zasniva na primjeni naših, uslovno rečeno, starih betanala u kombinaciji sa drugim preparatima i upoređivali sa varijantama u praksi gde je bio primenjivan Betanal Max Pro. Sama, sama osobina Betanal Max Pro da ima veću agresivnost, bolju efikasnost i mogućnost da se zahvaljujući Betanalu Max Pro mogu isključiti neke preparati zaštite. Konkretno ovde smo imali primer sa isključivanjem ili smanjenjem količine preparata na bazi metametrona. Mi smo pokazali da se te, da takva ušteda može da bude i do 40% u pojedinim slučajevima. Naravno, to nije slučaj u svim njivama. Svaka njiva je svoja priča, negde će ta ušteda biti manja, negde veća, ali ono što je za nas bitno je da proizvodjači znaju da primjenu Betanol Max tehnologije ipak mogu više novca zadržati u svom džepu. S obzirom na ovoliki broj učesnika ove svoje vrsne tribine, logično je bilo da našeg sagovornika pitamo i to da li će i sledeće 2000 proizvodne 15. godine i pored svih poteškoća šećerna repa biti kraljica naših polja. Pa tu nema ničeg spornog, zaista. E, mi čak i u ovakvoj godini sa ovako spornom e, spornom padom cene repe, e, ali ipak pristojnim prinosima možemo da govorimo da, da je šećera repa i dalje kraljica ratarskih useva i da donosi značajnu profitabilnost. Naravno, nije sve išlo na ruku proizvodjačima, ali šta da radimo? Takva je godina, fabrika pod vedrim nebom i tu se nije moglo bolje. 2015. šta je poruka? Pa, Očekuje se, se pad površina pod šećernom repom. To naravno ne znači da oni proizvajači koji se odluče i koji nastave da radi šećernu repu i dalje ne treba da nastave sa praksom, dobrom poljoprivrednom praksom, znači primjenjivati one preparate koje su najefikasnije, ali koji su istovremeno i najekonomičniji da koriste i uvode nove tehnologije koje im omogućavaju da uštede novac i na taj način polako sebi otvaraju vrata za ozbiljnija tržišta, jer kako stvari stoje od 2017. godine će se situacija zaostriti samo onaj koji maksimalno smanjuje svoje troškove i u proizvodnji i kasnije u preradi šećera u šećeranama, taj će moći računati na uspjeh. Tu vidite vašu ulogu? Naša uloga je pre svega u tome da ponudimo kvalitetne rešenja. I kažemo jedno, rešenja koje će obizbediti proizvodjačima da smanje troškove i samim tim povećaju profitabilnost. Kada vi osmotrite sve ovo, zapravo dolazite do zaključka o kakvim se domaćinima radi, o ljudima iz Bajara koji najbolje razumu tešku situaciju u ovoj 2014. godini kada je proizvodnja šećene repe u pitanju i koji su se potrudili da barem na tren mnogima u predivnom ambijentu za bogatom trpezom odgnaju crne misli. Jer ako je neko u vremenu i za nas platio skupu cenu proizvodnje, onda su to platili proizvođači šećene repe zbog već poznatih stvari – o kojima sada ne bi. I na kraju, sve zasluge za rekordan prinos u ovoj 2014. godini pripadaju i timu Bajera, kojima ovom prilikom želimo sve najbolje i u narednoj 2015. godini da budu pravi u smislu podrške poljoprivrednim proizvođačima u Srbiji.